Miloš Stojčev, sjajni prvotimac fudbalskog kluba Sarajevo, otkrio je svoje viđenje protekle takmičarske polusezone. Pogledajte. Pa dobro, s obzirom da smo imali malo specifičnu sezonu, jer kao što znate, na našim prostorima ne dešava se često da se napravi ovako iskorak u Evropi, tako da je ta Evropa možda malo ostavila trag na prvenstvo. Međutim, kada sumiram utiske sa sve Evropom, sa kupom i sa prvenstvom, mogu da budem zadovoljan. Pa moram da se ponovim, sezona jako duga i naporna, forma je se dizala i spuštala baš iz razloga zbog velikog broja utakmica, tako da sve u svemu kad se sumira, kad se podvuče neka crta, mogu da budem zadovoljan. Pa dobro, utakmice u Evropi i derbi, to je nešto posebno, tako da ne bih mogao da se odlučim konkretno za neko, ali ajde, ako već moram, to je derbi, znači pobjeda na Grbavici. Nešto što je neopisiv neki osjećaj. Pa dobro, ne bih hteo da podcenjujem, ali imali smo lakši deo posla u kupu, tako da ne bih nešto previše dao važnosti u te tri utakmice. Mislim da smo zasluženo i očekivano prošli dalje u kupu. Pa s obzirom smo već 7 dana na odmoru, loptu pipnuo nisam, stvarno mi treba malo neki jedan deo odmora od fudbala, malo od svega, od karantina, tako da jedan deo ću provesti odmarajući, drugi radno odmarajući, tako da to je to. Pa dobro, kao što si rekao, sve je u našim rukama, da kažem, nogama. Dolaze nam svi konkurenti za titulu, nam dolaze na Koševo, tako da je sve na nama. Imamo dobru situaciju, 2 boda nije nešto preterano veliko, ali sve je na nama. Imamo sada dosta vremena da se odmorimo, imamo vremena da odradimo dobre pripreme i iskreno stvarno se nadam da će ove godine titula biti na Koševu.